Možemo o XR-u da pričamo i u mraku, ali mislim da je bolje kada ima svetla. I bi svetla. Veliki pozdrav svima sa X-foruma i YouTube-a, moje ime je Dule, na X-forumu znate ko Animan, ali to je ono što već znate. Ono što ne znate je šta je XR. Ok, napravili smo tu uvodnu epizodu, ja bih rekao pre-teaser, gde sam hteo da objasnim kako je stanje u našoj državi i šta ja pokušavam napravim, ali vam nisam mnogo toga rekao, zar ne? Pa da ne tupio mnogo, otkriću vam šta je XR projekat, u svakom slučaju čeka nas ludnica u pozitivnom smislu. Pod 1, šta je XR projekat? XR projekat je praktično jedan ceo ćošak, da se tako izrazim, jedan setup, kako god želite to da nazovete, ja to volim da kažem na našem jeziku ćošak, kutak, možda je tako bolje reći, ali suština je da će se napraviti jedan ceo setup. Dakle, sam XR nije samo kućište, to je praktično povratak onog high-end PC-a koji sam od uvek želeo da nastavim, jednostavno stao sam, izdao sam vas, ali nisam zaboravio. Slušao sam vas pažljivo šta pišete, to jest gledao šta pišete, i iz tog razloga sam zaključio da je potrebno da vratim ovaj serijal, da vas podsjetimo šta je PCX. Za vas koji to ne znate, još jedan put. Power Computing Advanced Extreme Enthusiasm. Projekat XR će pokriti sve ove stavke, a već sam objasnio šta je XR. Dakle, nezvanično i zvanično sada, povratak high-end PC-a. Stavka broj 2. Došlo je vreme da odradim upgrade svog računara, ali ne po sistemu da ubacim neku novu komponentu, nego jednostavno da promenim kompletnu platformu. Za vas koji me ne poznajete dobro kakva je moja filozofija kada se priča o računarima, jednostavno ja se uvijek trudim da kupim fantastičan računar i da onda bude miran 5 godina. Tako je bilo i sa prethodnom platformom koja je dalje jako dobra, ali vreme je da se menja. U nekom planu ove godine pređemo na 4K video materijale, da li će se to desiti ili neće ne znam, ali svakako potreban mi je još jedan računar u studiju za renderovanje malo jačih performansi. Trenutna situacija je da imamo taj X79 računar sa 32 GB RAM-a i GTX 1060 grafičnom kartom, to se radi vrlo dobro. Međutim, novi računar u okviru XR-a će biti stvarno nešto specijalno i stvarno biti high-end po svim svetskim standardima. Stavka broj 3. Ok, ono što želim u startu da razumete kad neko pravi ovakav neki računar ili šta god mu palo na pamet da moduje i slično, ono što vi finalno vidite na Instagramu, Facebooku, forumu, sajtu, YouTubeu, na kraju krajeva, je samo glamur. Vi vidite da to puca na sve strane, da je to bila ludnica, ono što ne vidite, odnosno mnogi od vas ne skapiraju je trud koji uložu tako nešto. Ono što takođe ne vidite i ne osjetite nikada je drama. E sad, ja ne pričam o YouTube drami kad se neki ljudi prozivaju online, to je bez veze, ja sam bio tih drami i rekao sam sebi više nikad. Ne zanima me, želim samo kvalitet na ovom kanalu i želim da vam pokažem onu pravu dramu. Sad, šta je prava drama? Prava je drama kad vi vidite koliko je bilo teško nešto napraviti. Ja ću sve to dokumentovati kroz video formu ili kroz neke postove na Instagramu, Facebooku, forumu, sajtu, gde god. Jednostavno želim da vidite koliko je teško nešto ovako uraditi. Sa tim u vezi, pametniji sam za 3 godine, ovoga puta nećemo sigurno failovati. Dece mi, zašto sam se zakleo u decu? U međuvremenu, te 3 godine sam postao tata po drugi put, ćerka Viktorija, postaću tata i po 3. put, supruga je trenutno trudna. Dakle, onaj Dule od pre 3 godine ne može da bude isti kao ovaj Dule danas, jednostavno mora da igram mnogo pametnije. I da bi XR uspeo, a pošto je reč o jednom velikom projektu, odlučio sam da u priču ubacim još jednu osobu. I tu dolazimo do stavke 4. Stavka 4 se jednostavno zove Neša. Za vas koji to ne znate, Neša je najozbiljniji moder na ovim prostorima, odnosno Zapadnom Balkanu i izuzetno respektibilan moder u svetskim krugovima. Međutim, u momentu kad ja snimam ovaj video materijal, iako je moj Neša, dobro sam stvari rekao, iako je Neša moj dobar prijatelj, ja ga još nisam pitao da li može da mi pomogne oko ovog projekta. Uglavnom, da vas ne smara mnogo, pitaćemo Nešu. Zajedno ćemo pitati, poneću kameru, sakreću i otiću kod njega. Mislim, mi smo kućni prijatelji, ali suština cele priče, to ne znači da će Neša prihvatiti. E sad, kad sam ja pre nekih 1,5 godina došao i rekao Neši da bi bilo super da nešto tako napravimo, Neša mi je pokazao jedan papir na kome je bukvalno bilo heksagono kućište da je on isto razmišljao na tu temu. Iz tog razloga sam odlučio da se jednostavno nas dvojica spojimo, napravimo nešto epski
Zašto je to bitno? Mislim, ako je meni palo na pamet tako nešto, a on je to već nacrtao, to već dosta govori da smo nisu talas u dužini i mislim da je ovo jedinstvena prilika za sve nas. Stavka broj 5. Ono što je zanimljivo kod cijele ove priče je to da ću ja kroz video materijale hronološki sve da poređam. Ono što je bitno da se razume kroz sve ove video materijale... Sve hronološki da Stavka broj 5. Ono što je bitno da se... Tako... Pokušavam pretrnim to i da bi stigao što pre i zaboravio. Stavka broj 5. Ono što je bitno da razumete da ću ja ove video... Šta mi je ko da prvi put snijam? Evo, dosta govori koliko meni u stvari ovo znači. Stavka broj 5. Ono što je bitno u startu da razumete da ću ja video materijale jednostavno poređati hronološki, odnosno kako se šta događalo. Međutim, na Instagramu, Facebooku, forumu, a imate u opisu i forumsku temu, kao Instagram i Facebook, zapratite nas tu. Jednostavno, tu ćete drugačije dobijati feedback, da se tako izrazim. Vjerojatno ćete pre saznati na Instagramu šta se desilo na Facebooku i na forumu, nego dok ja snijem video materijal. Ali, tu ćete dobijati samo neke, ja kažem, šture informacije. Stiglo ovo, ovaj je odobrio, ovaj je odbio, itd, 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 itd. Prema tome, nemoj da vas sanjam, zapratite nas na Instagramu, Facebooku, forumu, se registrujte, pa da ne topimo mnogo, prelazimo na stavku 6. Ok, dok dođemo do ovog dela, sigurno ćemo imati jedno 3-4 epizode, koje će biti uopštene, koje praktično možda pogleda moja baba. Šta to znači? To znači da neko ko se uopšte ne razume u hardware i software i bilo šta od toga će moći da skapira šta se sve događalo i na kraju, kad se bude završio ceo projekat XR, će ljudi jednostavno skapirati, kogod to gledao, koje god starosnog doba, skapirati priču kao dokumentarnu priču. Ja ću se truditi da to tako sve izgleda, međutim, ono što je bitno za stavku 6 da se objasni je to da ćemo koristiti high-end komponente. Sa tim u vezi, već smo kontaktirali kompaniju ADATA, koja je ispala jedan veliki car. Ja sam napisao jedan detaljan e-mail, u jednu od epizoda ću vam objasniti kako se pišu mailovi ka kompanijama, jer jednostavno, vaš mail je vaše bukvalno lice, to ste vi. Ako u mailu zvučete bez veze, niko vas neće ozbiljno shvatiti. Ok, sad, PCX ima kredibilitet, dakle, nije da prvi put radimo sa ADATom. PCX dugo postoji sad već, to su naravno sve neki preduslovi koji vam idu u korist. Međutim, to ne znači kad pošaljete mail i tražite 8x8 GB Spectrix D40 memorije da ćete je dobiti. Upravo tako, 64 GB DD4 memorije u RGB varijanti, ludnica od memorije, će biti u ovom projektu. Kada pričamo o ovoj RAM memoriji konkretno, nema tu šta mnogo da se tupi. Jednostavno rečeno, ova RAM memorija, ako mene pitate, ako pitate bilo koga ko se razume o hardware i ko voli dobar hardware, umetničko delo. 16,7 miliona boja, mogućnost da menjate u softveru vaše matične ploče koje god hoćete svetlosne efekte, jednostavno da prilagodite. I tu već malo otkrivamo XR priču, dakle XR će biti RGB. A svi znate koliko ja volim RGB. ADATA nije obezbedila samo 64 GB Spectrix DDR4 memorije. Divne memorije, još jedan put, koliko volim ovu memoriju, ja čekam. Obezbedila je i SX 8000 NVMe 1.2 SSD o kome smo mi već pričali. U opisu imate link ka detaljnoj video recenziji. Jednostavno ludački brz SSD. Dakle, kada pričamo o memoriji, sve smo zatvorili, naravno tu će doći neki hard diskovi i slično, ali ajde da ne otkrivamo sve. Suština je bila da sam teo kroz ovih 6 stavki da vam objasnim heksagonu priču PCX-a. Kapirate? 6 stavki pa ima 6 strana pa je zato gotivno, razumeš? Sekire u sredini i hejteri jedni. Ok, to je PCX. Dakle, zašto ozbiljno? Ne, to je Joker iz Batmana, ali suština je da ne treba život shvatiti previše ozbiljno. Treba jednostavno da se trudiš, da radiš, da se cimaš i sve će doći samo po sebi i to jeste suština glavna XR projekta, to je ona sekira u sredini. Dakle, mora da budeš oštar kad je potrebno. Sekira ima tupu stranu, mora da budeš tup da kad opališ da to pukne. To je sekira, a sekira ste i vi. Želim da vam kroz ovaj ceo serijal jednostavno objasnim kako je sve išlo, da vam prikažem kompletnu dramu, da vam jednostavno približim ceo taj struggle, da se tako izrazim, te poteškoće,
Ali na kraju dana napravit ćemo nešto epski. I ono što odmah mogu da vam kažem, kad budemo završili taj računar, pravimo jedan veliki giveaway, gde ćemo pokloniti neke stvarčice, ali vi koji pobedite na tom giveawayu ćete imati druženje sa mnom jedan ceo dan u novom studiju na tom novom projektu, tako da će biti ludnica. Uglavnom ekipa, ukoliko vam se sviđa cela ova priča, ukoliko vam se sviđa kako sam ja zamislio XR projekat, podržite ga sa lajkom, udrite to subscribe dugme, to nam stvarno znači. Vi znate da ja nikada nisam kukao, niti vas sam molio da udarite like i da udarite subscribe ili da šerujete klip, ali eto, ako bi to ikad uradio bi to upravo sada iz jednostavnog razloga što je ovo stvarno nešto lično. Toliko lično da sam obukao sako, to je i dalje Dule, tu je kačket, tu je Kung Fury majica i naravno da sam u papučama i trenerci. Okej, ostanite mi oštri, čuvajte se, vidimo se u sledećoj epizodi XR-a ili u nekom sledećih PCF video materijala. Ćao se!